detinjstvu i želja za boljim životom naterala ga je da vrlo brzo počne da se bavi kriminalom. Završio je u popravnom domu, a kasnije i u zatvoru gde je proslavio 15. rođendan. Pismo koje je dobio od rođaka nateralo ga je da promeni život iz korena. Pa tako danas živi porodičnim životom, bavi se privatnim biznisom, ponosan je otac i velika zvezda 90-ih. Danas slušamo ispovest Bakija Bifrija. Život je jako specifičan, čudan je život, putevi su čudni, kažem, i onda te jednostavno, gledaš ono, ja čerka, moja čerka, Anđela, koja čoče živi s dečkom, ima 4 godine, studira 4. godine fakulteta, pa se i sa njom nečem. Čerka mi je, znaš, nemam vremena, imam neki svoj svet, život, odvedete na drugu stranu, Anđela radi, ima svoj, ja, znaš ono, dete radi, živi, svoj svet, život i onda, zato i kažem, sve je otišlo u neku svoju, svi neki imaju svoj život i svoj pravac, i to te odveze. I onda se ne čuješ neko vreme. Niko nije ljut na nikoga. Niko nema ništa protiv nikoga. Razumeš? Ja se ne čujem ni sa Gagijem toliko često kao ranije. Bili smo klinci pa smo nosto bili zajedno. Pa ono, on ima svoje živo, svoj devojko ode tamo pa ga odvede na drugu stranu. Luna se udala, živi ima, dobila je bebu. Lepo je, nekim je sa srećom, opet kažem. Gagijem sam se družio, mislimo i strici. Znaš, ljudi dalje nas vežu, mi smo ono, mi jesmo familija. Jesmo, nosimo isto prezime i to nas veže, razumeš? Kada pomeneš Đagani, pa niko me nije zvao. Niko me nije zvao i da me zvao, ja ne bih mogao sigurno da dođem zato što sam tamo. Zato što ja i žena smo sami. I ona, ja što ne mogu da je ostavim, ona radi. I onda sam, kad ona radi, ja čuvam decu. Kad ja radim, evo sad ja radim, ona je tu. Mi smo zajedno došli u Beograd, razumeš, sa decom. I sad ona je kući, čeka me. Ja sad odradim misiju, moram radim za Sokobanju, za Niš tamo. Pa radim opet, razumeš ono. I onda ne možemo nikako da uklopimo jer smo sami. I onda jedino to. Recimo sad, evo Luna, recimo s Markom živi. Marko, ne znam gde su mu roditelji, ja nemam pojma, ne znam, nisam stvarno upoznao. Znam sve, ali ne znam. Ko čuva bebu? Znači, neko mora čuva. Znači, čuva Nabela ili Gagi. To su sve stvari koje imaš nekoga i možeš da ti pomogne oko bebe. Ja sad, kad bi ti rekao, ja nisam u svađi sa Gagijem, nisam u svađi sa Lunom, nemam. Ja, ona jeste moja sestra od strica. Mi, i kada nije bila ona u realitiju, bila je mlađa, sad je ona ipak sazrela, zrela i ima neko iskustvo povodom ovog realitija i tako to, eksperimenta. Kako, šta se dešava? Ona, mi, dok nije bila, mi smo se isto slabo čuli. Mislim, ona je tada bila i mlađa, i beba, i dete, razumeš? Mi smo odlazili, družili se, sve to u redu. Sa Gagijem, ja viđam, ja povedem Anđelu, bila je mala, sa Lunom se družila, igraš, Nina bila mala, sve to je bilo okej. Okay. Su ono, devojke, sad su prave devojke, imaju svoje svete, imaju svoje dečkiće, ne znam, ovo, ono. No ne, ja nemam ništa protiv toga, mislim, ja sad ne mogu da, znaš, desi Luna, čao, razumeš? Što se ne javiš, ajde zovi se. Ja ne mogu razumjeti. Vidi, ja kad odem kod tetke, evo sad Luna je bila u zadruzi, došla Nina, ja sam došao kod tetke, zatekao sam Ninu tu, ona došla kod tetke. Mi imamo bazu, baza je tetka Zemun. I sada svi smo tamo. Recimo, tetka čuva, ne znam, Đoletovo dete, pa eto, Nina dolazila tu i igrom slučaja svi, znaš, nađemo se tu, na ručku dođe Nina. Ej, čao, gde si Nina? Luna je bila u zadruzi. Gagi je bio tamo, evo ja dođu sljedeći, prošli put je bio Gagi. I uvek se tu nekako sretnemo ovo ono i to je to. Gde si, čao, šta ima novo, e, super, ono, razumeš? I to su ti neki kontakti gde je ostalo, razumeš? E sad, ranije smo se više družili, više smo dolazili. Opet kažem, ovo nas je, digitalno doba nas je odaljilo. Odaljilo nas je, eto, zbog sistema, zbog života tako kakvog vodimo. Razumeš? Sad se manje družimo, manje se viđamo. Ja ne mogu sada jurim da kažem, e, Luna, desi, ajde dođi. Ako se ona meni ne vi, ili, razumeš? A uošte nije ni ona priča. Ja kad zovem sad, evo, zovem Sanija, recimo Natali. E, desi, šta ima novo? Ja kažem, pa što te nema? Ja pitam što te nema. Pa što tebe nema? Znači, mi sada gledamo ko će koga prvi da zove, znaš što ono. Pa ja kažem, brate, ja sam. Pa kaže, ja sam. Ego, ti glumi zvezdu, ti si se sad nešto. Ma, brate, nije, to nema. Zato ti govorim, sve je nekako izveštačeno, sve i naš nije više realno, jer smo putevi nas jednostavno raštrstvo, svako ide na svoju stranu. Kada se neko seti, ako se neko seti nekoga, onda on zove, e, desi, šta ima i kako to. Razumeš? Ja nisam
pozvan, to nema veze. Nije poslana Vesna, Đole, ovo, niko se ne ljuti. Svako svakom želi sve najbolje. Ja ne mogu da želim, to je moja sestra od strica. Ja ne mogu svoje meso sad da grizem, da jedem. To boli, čoče. Naravno da mene boli, ja nju ne mogu da mrzim. To je moja sestra, ja volim. Gage ne mogu da mrzim, odnosno mi strici. Razumeš? Niti se ja ljutim, niti on ima razloga da se ljuti na mene. Zašto, kako, gde? Ja jesam podržavao Lunu u realitiju, ali postupke ne. Zašto? Ja ne mogu, jako ne. To je moje neko pravo, moje mišljenje imam, ja iznesem svoje mišljenje. Kao ni mene, možda neko nije podržavao u nekim mojim postupcima, kad sam bio delikvent, kad sam pravio problem. Nemo da kaže, bravo Bake, što si ti uzeo auto, vozi, ostaje, uradio nešto što nije bilo okej. Okay. Pa nije me podržao, ne mogu da podržim. Zamisli ja moju čerku sad podržim u nekim stvarima, što nije realno. Sutra ubijem čoveka kao bravo Baki, ubio si čoveka. Pa nije to lepo, nije to dobro. Da je moja čerka ušla, ja bih rekao, sine, dođi vama. To. Treba instrukcije. Instrukcije, ja sam dobio instrukcije kad sam bio sa druge strane zakona. Ja realno pričam, ne možemo. Ja sam bio, ukrao sam auto, napravio sam grešku, bio sam delikvent. Zaslužio sam, bio sam, odgovarao sam. Taj auto neko kupio. Ja mu ukrao auto i otišao. Gde? Pa delikvent, specijalno vaspitanje, sivi dom. To je taj, te filmovi, to je mislim, bio klinac. Ti da bi uspio da pobediš, moraš da staneš ispod ogledala. Da kažeš se, izvini, ko sam ja, šta radim ovde? Oko mene su osuđenici, isto delikventi koji pravi problem. Kojim putem idem? Pogrešio sam. Svestan sam, dok sam sebe ne lupaš po licu, ne udariš glavom o zid i kažeš izvini, ja ne pripadam. Čovjek mora prvo sam sebi da pomogne. Da se suoči sa istinom, da li je to ispravno ili nije ispravno. Još je dobro ako imaš nekog pored sebe. Dobro, ja sam imao 14-15 godina. Dobro. To je klinac, ja ti ne razumeš, tad ti znaš šta... Ali ja pazi, 14-15 sam samo rekao, tad sam ušao prvi put u centralni zatvor. Sa 14. Ja sam 15 godina napunio u centralnom zatvoru. Klinac. Ušao sam hodnici od 150 metara, 75 dužine, ti gledaš hodnike, čuješ ono, kao u filmu, hodnike i čuješ pustite me, komandire, vrištanje. Sa 45 sam se uplašio, gde sam došao, šta je ovo, druže, da se osvestiš. Pljačkaši, ubice, silođuje, razbojnici, krađe, probi sve ti, sve to ulazi, susrećeš se sa, razumeš, profile drugih ljudi, eksperiment, upravo pričamo reality, eksperiment. Ali ozbiljna priča, pusti ti reality, ovaj reality, zadruge, farme i ostale priče. Bre, ozbiljna priča bre, životna priča, ti bre, iskustvo, susrećeš se sa raznih likovima i dolaziš tada ono, jao, šta je, kako je, dok se ne osvestiš. I onda ti treba vremena, ne može to odjednom. Ti si ušao i ja sad neću više to, ne. Vremena, prolaziš iskustvo, razumeš, stičeš polako, poznaješ ljude, kakvi su ljudi i biraš. Hoće da budeš narkoman, sečeš vene, vadiš creva, kačiš oko vrata kao da je šal. To sam sve video. Pa uzeo čovjek ekstra ovako i kuca čekićem ekstra sebi u koleno. I šta je bilo? Gledao sam kad dečko guta grickalicu da bi otišao na bolničko. Imamo tamo bolje, ne može da bude sa 15 njih u istoj sobi, jer su sve ubice pljačkaši, a na bolničko drugačije. Bolnica dođu sestre, gledaju te leče, do bolja hrana. I on proguta glicko da bi ga prebacili gore. Kašiku, isepa onaj okruglo, ono polomi kašiku da bude ono tank, da možda proguta. Da mu bude lakše da ga odvede u bolnicu gore, na bolničko lečenje. Hoću da ti kažem, eto, to je otprilike to, kako sam se ja. Pa kako, druže, instrukcije. Kakve instrukcije? Stiže pismo. Brate, hoćeš da budeš to ili ćeš da budeš ovo? Džogani pošalje pismo, meni stižu pet tačke. To. Molim? Pa Džogani, Đole. Đole, to ti pričam. On pošalje pismo, kaže ovako, brate, šta radiš ti? Gde se nalaziš? Pogledaj oko sebe. Šta si uradio? Šta radiš? Gde ćeš? Vrati se na pravi put, pogrešio si. E, to su trebale instrukcije da budu. Jel ideš u zadrugu? Dođi vama. Šta radiš to? Tu. Ovo, ono, to. Propusti. Znaš? I zato kažem, to je eksperiment. Imati prave ljude oko sebe, da te malo probude, da te podrmaju, da te udar, ne da te tapšu, bravo sine, juh, kako si dobra bila. A šta si uradila dobro? Nije. Tu. Probudi se malo sine, ideš pogrešnim putem. Vrati se, na kolo se, imaš pravi put, izabereš pravi put. To je to sine, da uvidi greške. E me sad kapiraš, ali dobro, sve je to za ljude.
Ja svakom želim sve najbolje, ali ja bi to tako uradio, jer sam ja iz iskustva imao to. E, to su te, kako da kažem, postupci koji su i biraš, ne biraš, odgovaraš za sve sam, to si ti uradio, nisi uradio. Zato sam ja i vratio se i to je to, osnovao sam svoju porodicu, oprobao se na estradi, počeo da pevam i to je to.